Zahvaljujem se na ovom značajnom priznanju koje sam dobila i koje mi naravno jako, jako mnogo znači, naročito sada kada sam pri kraju radnog veka. Zahvaljujem se školi koja me predložila za ovu nagradu, smatrajući da ja zaslužujem da je ponesem. Također se zahvaljujem svojim kolegama na pomoći u radu i naravno svojim učenicima.